Dragi TikToker, dragi Balkanci, današnja tema će biti Abfindung, otpremnina. Kako se ona isplaćuje u Njemačkoj, koliko imate pravo, imate li zakonsko pravo i po kojim uslovima se ona isplaćuje. Ako želite da čujete to, gledajte klip do kraja, lajkujte, podijelite ga sa vašim prijateljem koji isto mogu eventualno dobiti Abfindung. Naime, situacija je poprilično jednostavna što se tiče tih stvari u Njemačkoj. Vi kao prvo nemate zakonsko pravo da kažete ja imam pravo na Abfindung i meni moj poslodavac mora platiti Abfindung. Ne, to je znači jedna dobrovoljna akcija od strane vašeg poslodavca, znači zakonskog pravila nema. Sad, koje su situacije kad se najčešće isplaćuje taj Abfindung? Prvo, kad vi tužite poslodavca i kad prilikom sudskog spora vi dođete do dogovora i taj dio tog dogovora bude Abfindung, znači jedna otpremnina, iz tog razloga on vas onda i otpušta ili završavate radni odnos sa tim poslodavcem i to kao jedna vrsta, hajmo reći, bonusa, zahvale i da vi uglavnom ne dođete više na posao. Druga stvar je u takozvanom Aufhebungsvertrag, u kojem sam već pričao u ovim zadnjim videosima, klipovima. Znači, poslodavac želi da se riješi vas, nudi vam ugovor, taj Aufhebungsvertrag, i onda sastavni dio tog ugovora bude i otpremnina ili Abfindung. Sad, koliko vi imate pravo, ili hajmo reći u navodnim znacima, koliko možete dobiti ili imate prava na Abfindung, otprilike tu isto nema zakonske regulative, ali otprilike je to pola vaše bruto plate na godinu u kojoj ste vi, znači, u toj firmi. Evo, na primjer, imamo osobu, ima 4000 eura bruto i radi 10 godina u jednoj kompaniji, znači pola bruto plate, to je 2000 eura, 10 godina je 20.000. Znači, ta osoba koja ima 4000 eura bruto na 10 godina u kompaniji ima pravo u navodnim znacima ili ima mogućnost da dobije 20.000 eura. Ako vam se svidio ovaj spot, lajkujte ga i podijelite ga u svakom slučaju i spasite ga.